Danilo, sigurno kao i prošli put nije lako pričati nakon ove utakmice, ali ono što je očigledno, prosto fokus večeras nije bio isključivo i samo na terenu. Pa nije, to što je osjetilo i na početku utakmice. Cela ta atmosfera verovatno uticala na nas, iako nije smela. Način na koji smo otvorili utakmicu nije prepoznatljiv za našu ekipu, onako kako smo igrali u posljednje vreme. Međutim, vratili smo se u igru i bili smo ponovo u egal utakmici, što može da nas raduje donekle. Naravno, još jednom kažem da ne igramo protiv nekog nižerazrednog kluba, igramo protiv Real Madrida. Znali smo da neće se predaju, znali smo da će igrati do kraja. Istopili su tu lepu prednost koju smo imali od 2-0, ali ništa još nije izgubljeno. Imamo 50-50 šanse, ako prikažemo našu pravu igru, Kevin se vraća. Verujem da možemo dovesti jednog breaka i plasmana na Final Four. Naravno, svi priželjkujemo. Tako da verujem da svi verujemo. Glave gore, naravno. I još jedna stvar, htio bih da se zahvalim svim ljudima koji nas podržavaju i večeras posle utakmice sjajnu podršku su nam pružili i gde smo videli da nam stvarno veruju i gde su rekli da nam veruju i to onako jako nam znači i daje nam taj vetar u leđa da još motivisani izađemo u Madridu i da i zbog njih i zbog nas ostavimo tu pobedu. Pomenuo si tu petu utakmicu, ako se ne varam u sredu, sledeću se igra. U sredu, da. Imamo par dana da odmorimo, što je dobra stvar. Da se malo resetujemo posle svega što se dešavalo u posljednjih 7-10 dana, tako da imat ćemo vremena da odmorimo, imat ćemo vremena da se spremimo i verujem da ćemo sveži izaći u Madrid i pokazati onako igru kako smo pokazivali u prethodnih par meseci. Hvala ti, mnogo sreće. Hvala puno.